A Brankica Damjanović, moja koleginica, novinarka, nedavno izdala svoju četvrtu knjigu. To pisano delo nosi naslov Dobro je. E sad, dobro je što je Brankica sa nama ovog jutra. Dobro jutro, Brankice. Dobro jutro. O čemu se radi u knjizi? To je jedna zbirka priča o kojoj veličaju dobrotu. Sad vi nam malo pojasnite. Da, knjiga Dobro je zapravo predstavlja skup Facebook priča, takozvanih statusa. Ja sam na Facebook došla da pokažem kako je to gubljenje vremena, kako su tu ljudi koji nemaju svoj stvarni život. Međutim, kako to obično biva, život i stvarnost vas demantuje. Tako je, Bogu hvala, mene život demantovao, jer sam ja na Facebooku upoznala mnogo divnih ljudi. Malo po malo počela sam i ja ponešto da piskaram. Ispostavilo se da se to ljudima jako dopalo, pa mi je i inbox bio pun i mnogo komentara je bilo ispod, hoćemo knjigu, hoćemo knjigu. I onda se dogodilo da sam ja sve te tekstove stavila između korica. Zapravo ne ja, pokazalo se da je baš dobro ovo što sam uradila, jer se javio čovjek iz Amerike, iz Pensilvanije, gospodin Ilija Šaula, koji je rekao, Brankice, ja ću to da štampam, ja ću biti izdavač te knjige. On ima izdavačku kuću Kordun u Filadelfiji, tako da je prvo promotivno izdanje bilo zapravo to. Ovo što ovde sada vidimo, možemo i da pokažemo, pokazat ćemo i poklonit ćemo. I poklonit ćemo našim gledalcima, tako je. Je posle samo dva meseca od tog prvog izdanja štampano je ovo prvo oficijalno izdanje izdavačke kuće Solaris iz Novog Sada, što je velika stvar, čime je meni zaista učinjena čast. Danas kada pisci imaju problem da nađu izdavača, kada izdavači traže da čak pisci plate bar deo štampe, ako ne i potpuno štampanje, da se javi tako bitna izdavačka kuća kao što je Solaris iz Novog Sada i da kaže, Brankice, hoćete li da mi stanemo iz ove knjige. Tako da definitivno, od kad sam rekla dobro je, sve dobro je nekako krenulo, znači, da se događa. Znači ima dobrog u životu, možemo Naravno. Ga pronaći. Radili ste nešto novo, spremali ste neka nova knjiga? Da, ja uveliko pišem, dakle, nastavak ove knjige, zato što jeste, jednom novinar, uvek novinar. Ja sam 20 godina radila u novinarstvu, najpre bila spiker, voditelj, novinar, urednik dnevnika, čak i na ovoj televiziji. I sada kad god izađem na ulicu, kad sam u gradskom prevozu, gde god da se nađem, ipak ja sav život oko mene, sve ljude oko mene gledam novinarskim očima. Tako da već nastaje i druga knjiga, ali ono što također želim da najavim, to je roman koji sam počela da pišem i koji planiram da prevedem na engleski jezik i da ga ponudimo nekom izdavaču u Americi gde moj sin studira, pa planovi su veliki. Veliki su planovi, evo, početak je godine, tako da imate sada vremena polako, lepo ste ušli u ovu godinu. E sad, s obzirom da ste novinarka, neće biti problem da izdvojimo nešto iz štampe, pošto je prelistavanje štampe u pitanju. Da, da li ste izvolili nešto neće što je biti zanimljivo? Problem. Ja sam malo prelistala jutros novine. Moram da priznam da ja, budući da sada radim i kao instruktor joge, ne čitam bog zna koliko novine, zato što se bavim nekim drugim temama, što naravno ne znači da sam neinformisana. Naravno. Čovjek mora da zna u kakvom svetu živite, tako i ja. Naravno, sve nas je potresla vest o našem sugrađaninu koji je bacio svoje dete sa kog trećeg sprata. Da. I evo koliko vidim jutros u Kuriru, naslov, ludilo, bacio sam dete kroz prozor jer mi je treće bilo višak. Generalno, kad sam samo letimice bacila pogled na naslovne strane, videla sam upravo takve vesti. I ludilo i katastrofa, evo sada imamo i u Parizu. Masakar u Parizu, da bome. Šta hoću da kažem, naslovne strane pune takve vesti, nažalost, ne poričem da toga ima, ali ja se uvek pitam šta je uzrok tome. Zašto se desilo to u Parizu što se desilo? Ko je to izazvao? Zašto je neko pravio karikature koje su nekoga iritirale? Da li me razumete? Zašto se ponašamo, tako da nekoga provociramo? Zašto ne širimo dobrotu među nama? I kad zadužite dobro, onda dobijete dobro. Dakle, kako sejemo, tako i žanjemo. Tako da se ja uvijek pitam šta je prethodilo nekom zločinu. Zašto smo došli do toga? Kako smo se doveli u tu situaciju? Mi bismo svi da menjamo svet. A ne možemo da menjamo svet, možemo da menjamo same sebe. I kad tu posadimo seme dobrote, onda će i oko nas početi sve bolje da bude. U tom smislu želim da pogledam još nešto. Kultura, to se uvijek obradujem kada nađemo nešto u dnevnim. Kultura, zaista. Mislim, nažalost, ima veze opet s onim što nije dobro, ali kao zaključak će biti dobro. Ja jako volim Dragana Jovanovića Danilova, vrlo poštujem njegov rad i pročitala bih ovaj tekst u rubrici Kultura iz večernjih novosti. Naime, kaže Dragan, najviše reakcija publike na književnim večerima dobijam čitajući pesmu Naša deca iz nove knjige Simetrija vrtloga, u kojoj poručuje da su naša deca zabrinuta za budućnost svojih roditelja i pokazuje u kakvom stanju im ostavljamo kulturu, umetnost i koja merila vrednosti. Još samo ovo, kaže Dragan
Postoji lepa stara poslovica koja glasi dete je otac čoveka. To je duboka istina. Ova pesma govori u kojoj meri je destruktivan potencijal agresivnosti i manipulativnosti naše dece koja su velikim delom okrenuta jednom lažnom svetu vrednosti. To je to, ne možemo više da se okružujemo tim lažnim vrednostima, a da čekamo da nam bude bolje. Prosto ne može, krenimo od sebe da nam bude dobro, jer dobro je. Sve dobro. Eto, dobro je i mi ćemo i ovog jutra da i vama bude dobro pokloniti dve knjige najbržim gledalcima koji će se javiti na telefon 377-8390, ponavljam 011, 377-8390. Javite se i pogledajte šta je to dobro i šta može biti dobro u vašem životu. A mi sada prelazimo na kratak reklamni blok.